Pozdrav ljudi, kao što znate, pored Radim Ronin podcasta, radimo i takozvane emisije Gym Talk i treninge sa Mišom. Naš današnji gost je šampion Evrope u bodybuildingu Dušan Belić. Dule, hvala ti što si došao u našu emisiju. Hvala što ste me pozvali. Na levom krilu je, naravno, kao i uvek, co-host Radim Ronin podcasta Miša Ronin Bačulov. Pre nego što krenemo, samo da pozdravimo naše sponzore, Kregatin. Ukoliko ukucate kod, dole vam je u opisu ovog videa o čemu se tačno radi. Ukoliko ukucate Radim Ronin kao promo kod, imate 10% popusta i... Kao i Yamamoto Nutrition od Istre, odete na sajt, izaberete šta želite, kliknete onu korpicu, ukucajte Ronin, imate 15% popusta od nas za sve njihove proizvode. Tako je. Sada krenemo lagano sa našim današnjim gostom u novom Gym Talku. Dule, kaži mi, kada je kliknulo da počneš profesionalno da se baviš bodybuildingom, odnosno kada si iz tog, da tako kažemo, rekreativnog vežbanja i ljubavi prema teretani odlučio tap, ja sad od ovog mogu da napravim karijeru? Pa vidi, brate, ja sam od uvek imao ambicija da se takmičim u bodybuildingu. Krenuo sam 2011. da treniram. Znači, to je bio neki početak srednje škole, odnosno kraj osmog razreda, početak srednje škole. I ono, trenirao sam, da kažemo, mislim, ono, klinački, šta sam znao, nisam imao trenera, ništa. I 2014. sam prvi put izašao na takmičenje kao junior sa 18 godina i uzeo prvo mesto, znači, u juniorskoj kategoriji. Tad sam se takmičio kao junior do 75 kila. Nakon toga usledila je neka pauza, odnosno više pauza, nisam bio redovan, da kažemo, do 2018. Kad sam 2017. tad sam se opet vratio na trening, 2018. opet izašao kao junior, osvojio titulu Balkana, tad sam osvojio i državnu, još ne znam, još par titula. I sad ove godine, 2022. odradio sam i prolećnu i jesenju ovu polusezonu, gde sam ostvario, gde sam uzeo i evropsko zlato, apsolutnu titulu balkanskog šampiona i apsolutnu titulu državnog šampiona, još 5 ili 6 takmičenja na koje sam izašao i na svakom takmičenju sam bio prvi u svojoj kategoriji, koja je bodybuilding do 80 kg. Ja moram te pitam nešto, pošto ovaj Gym Talk dovodimo ljude kojima sa neki način divimo i koje poštujemo. I ja od kada sam ušao preko Šačeva bodybuilding, počeo sam sve da vas pratim. Da gledam ko je, ko, gde je, šta. I ja kao vrhunski bivši sportista uvijek imam želju da istreniram s nekim čisto da bi video da li sam tu na kojem sam putu i u suštini da li ja tu stojim. Da li imaš kondicije i dalje? Ne, da li ja to i radim kako treba. Hoću da kažem da od svih, mislim da se niko ne uvredi, ja sve podjednako poštujem, od svih koje sam pratio, kod tebe sam ispratio taj kontinuitet jedan stalni u radu. Znači, nikad te nisam uhvatio u nekoj međusezoni, u nekoj pauzi, u nekoj masnoj fazi, razumeš? Ne, zato što konstantno, već da kažemo skoro, pa jače od godinu dan, držim dobru formu. I to ono, kaže da sam nadovežao na pitanje, bukvalno sam od tada odlučio. Znači, od prošle godine, kad sam napravio tu formu i sad kad sam odradio sva ova takmičenja, shvatio sam u stvari da sam rođen za ovo. Ne samo da imam, da kažemo, genetiku, već imam i glavu koja je potrebna da izgura sve te, da kažemo, teške periode pripreme i, da kažemo, razna odricanja. Kad si kod teških perioda, šta ti najteže pada u profesionalnom bavljenju bodybuildingom? Šta je najteže za tebe od svega toga? Iskreno, taj manjak energije. Nije mi ni problem toliko ta kao glada toku dijete. Sve ja to ispeglam kako znam i umem, ali taj manjak energije kad treba i dalje da se rade 2 treninga dnevno, kardio, tego, mislim, znaš i sam kako ide, taj manjak energije, to je ono što me, da kažem, psihički ubija, što ne mogu... A koliko dugo to traje, taj period, da imaš manjak energije pred takmičenje? Uglavnom nekoliko nedelja pred, da kažemo, pred traje. Ali čini mi se kao da se telo što se duže, da kažem, što mi duže sezona traje. Naprimjer, ja sam u prolećnoj sezoni prvo takmičenje u početkom aprila, a evropsko je bilo početkom maja. Znači, ja sam već i za prvo takmičenje koje je bilo Trofej Čačka, bio prilično spreman. I taj period koji traje još nekih mesec dana do evropskog, znači ja sam konstantno bio, da kažeš, u tom kalorijskom deficitu, s tim manjkom energije i to, ali kao da se telo adaptiralo i već sam i zaboravio. Znači, tu onda više spavaš ili kako kompenzuješ to? Pa, trudim se, da. Trudim se da više odmorim, da se, da kažemo, manje krećem u toku dana kako bi sačuvao energiju za trening i za kardio. Ali nekako, što bi rekao moj trener Vladice, kaže, kod imam pundrevce, mene ne drži mesto, ja non stop moram nešto da radim, da se krećem, da. E, a reci mi kad si od toga već, kako izgleda tvoj jedan dan? Kako izgleda dan jednog profesionalnog bodybuildera? Pa, znaš kako, znači imam kao i ti sigurno neku svoju rutinu. Znači, ustanem ujutru, odradim uglavnom
Sada, eto, pošto sam završio sa takmičenjima, radim kardio 3 puta nedeljno, ali ono sam skoro svaki dan u toku priprema, ustanem ujutru, kardio na prazan stomak, dođem kući, imam 2 obroka, odradim trening. Koliki su to obroci? Koliko jedeš kalorija? Pa sve zavisi. Bio sam u periodu priprema, znači neki 250-300 grama proteina, hidrate sam držao, znači varirao sam oko 150 pa do nekih 300, 400, 500, sve zavisi kako kad. Dosta radim po intuiciji. Znači, osetim, da kažem, kad mi treba taj neki refeed i to. Masti, ono što se kaže, neki moderan, ono s nekih 50 grama. I masti su ono prvo što, da kažem, obaram kada ulazim u taj kalorijski deficit. I dalje, 2 obroka, onda ideš na trening. Da, dva obroka, u toku treninga, tako je. 2 obroka, odmor, kako? Tako je, u toku treninga, znači, onda mi trening bude, da kažem, oko nekih 2-3 popodne. U toku treninga, znači, unosim esencijalna aminokiselina diamamota, BCA, kreatin, betalanin, znači sve, da kažemo, onaj full stack u toku treninga, dekstrozu. Nakon treninga Yamamoto Isofuji protein, dve merice. Nakon treninga, odnosno kad završim, nakon što popijem taj protein, imam još 2 obroka i to je to. Znači, to je u suštini, da kažemo, 4 čvrsta obroka i eto dva shake. Znači, to je 6 obroka. Pa, tako reći. Je li to sam sebi pripremaš obroke ili kakvi su to obroci? Šta jedeš konkretno? Uglavnom, to je samo, znači, tih poslednjih nekoliko nedelja, to je uglavnom samo belo meso, belanca, dosta povrća unosim. Pogotovo zbog vlakana, zbog digestije, dosta mi pomaže tome i pomaže mi da me koliko to koji drži sitim, ono. Jasno, pošto, da. Znači, sam koje to nije, da, neka količina hrane, mislim, 200 grama, 250 belog mesa, 10 belanaca, mislim, to je smiješno. Van sezone, koliko čituješ, koliko ono sebi dozu doneseš? Van sezone, pa, konstantno gledam da držim dobru formu, potom i pratim. Znači, ako vidim da krenem da se mastim, onda zabranim sebi junk, da kažemo, na... Ali jedeš, dozuješ sebi? Da, unesem, pa, znaš kako nema... Čak i u toku nekog ciklusa takmičarstva, dozuješ sebi malo? Pa da, dozvolim, ali u toku takmičarstva baš i retko. Imao sam možda jednom u 2 nedelje kao jedan cheat meal. Odnosno, odredim sebi, pošto... Nije da imam problema sa samokontrolom, nego mi je lakše tako, znači ne bude mi cheat meal u toku dana, već uveče. Znači namestim uveče pre spavanja i onda ako već krenem da ide sve niz vode, da se pretrpavam, bar neću napraviti toliko sranja koje bi napravio ako bi krenuo da jedem u toku dana, da ne mogu se ustajem. Najedem se, legnem, spavam i to je to. A reci mi, šta je ono što te najviše motiviše? Znači, šta je ono što je bilo okej, dečački san, volao si bodybuilding, teo si to, šta je ono što te dan danas gura, motiviš, šta je tvoj neki krajnji cilj, gde želiš da dođeš, šta želiš da postigneš? Pa, pazi, krajnji cilj mi je, evo da kažemo, mislim, za sada planiram sledeće godine da odredim svetsko, planiram da promenim kategoriju, da idem u bodybuilding do 90, a krajnji cilj mi je za par godina Mr. Olympia. 212. A kako to ide? Koji bi ti sad kategoriju spadao? Ja bi išao u Mr. Olympia 212, imaš ono open diviziju, znači to je za, da kažemo, za momke koji su viši. Mislim, ja sam mojih 1,65 m, ne mogu da baš nabacim neku kilažu na... Mislim, ono, možda bi mogao eventualno 100 kg u dobroj formi, ali ono, mislim da bi 212, to je ono divizija do 96 kg. Tako da me verujem sa 96 kg na moju visinu da bi izgledao prilično dobro. E, vidi, kada to nabadiš, hoće da dođeš ove dođeš. Naravno. Pa svake godine po jednom da vidimo kako napreduje. Može. Kad si rekao cheat meal, šta ti je obično cheat meal, to kad jednom u 2 nedelje, kad hoćeš da ga zeznaš, šta voliš da jedeš, a da znaš da nije zdravo? Da, znaš kako, evo, dosta volim domaću hranu. Tako kad mi se jede, onda kažem, lupam nakon takmičenja, sve jednostavno kao, ne znam, te evo vidim ljudi, ne znam, jedem se pizza, jedem se ovo, jedem se ono... Da mu hamburgiri i te gluposti, da. Kući, kažem Kevi da mi spremi, ne znam, onu palentu, kačamak, jaja domaća, znaš, ono pršute, slanine, tako, to volim. To ti fali, da. Mislim, okej, pizza i sve to volim. Daj, nemoj da sedeš da to spada u cheat meal. Da slanina šunka, man. Jebi ga. Ne jedem slaninu pripremama, tako da... Da spada u čit. Ja, moram ti kažem, ja da sam se takmičio, nama je najgora stvar bila skidanje kila. Dobro, ja sam kasnije bio apsolutna kategorija, pa i nisam kasnije, sam brljao i čak sam se i ugojio nešto, ali kad sam bio manja kategorija, to ono pađenje, gledaš ono koliko šta pojedeš. Znaš, ono 10-15 kila skidanje nedelju, dve pred meča, znaš ubijanje. Ja sam mislio da je to pakao, ali buras. Kako sam krenuo da nabijam kile?
kad sam ono, kad mi je naš Miloš napisao šta, koliko treba da pojedem, da unesem, buras, pakao je jesti, veći je pakao više jesti nego manje jesti. Iskreno jesti. Ono jedem, ono gledam, ono tipa 80.000 kalorija, da, čistih kalorija da unesem dnevno. Ono kad pogledaš tu količinu hrane i jedeš, ono, znaš, ono već ti ono posle tri zaloga, rekao, ja ne mogu više. A znaš da moraš, a ideš ono, znaš, jedeš ti, ono, ono jede tebe. Znači, i onda sam rekao bodybuilding, jedan od psihički najtežih sportova na svetu. Tiče toga, tu stvarno možeš da budeš jak. Oni se noću bude da jedu. Oni imaju, navijaju sat, ono, 2, 4, 6, ovo, ono, razumiješ sve, imaju tačno koliko. Ja ne bih nikad mogao, ja sam disciplinovan da radim puno. Da. Ali nisam disciplinovan da držim, jer kod vas je i odmor, i ishrana, i sve to sve moraš biti, ja nikad ne bih mogao biti toliko. Ja sam, dobro, ti sa troje male dece, ovo, ono, razumeš, mislim, ti ni ne možeš to i onda, da zoveš, što kaže, on kaže, ima, ono, ja, mene mesto ne drži, razumeš, ja ne mogu da dođem kući, sad, ako ja sa te 2 sata spavam, ja bih ovako spavao, razumeš, ja bih da jedu plafu, ne znam šta bi od sebe uradio, majke mi. Koliko da sam umoran? Da. Pa nije to ti ono kad moraš da se pretrpavaš hranom, to ono kako kad smo bili klinci, pa to nam maturci teraju da jedeš, razumeš, ono svako može se seti koliko mu je to bilo teško, ono kao nećeš moći da se igraš ili ne znam, nema ekskurzije ako sad to ne pojedeš. Ali vidi, ali koliko god i voliš, znaš, vidi, belo meso, pirinač, to su sve stvari neke koje mi volimo da jedem, koje su ukusne, ali kad tolike količine pojedeš. Vidi, ne, ali stalno vjerojatno isto, znaš, je tako to problem? Jeste, pa pazi, znaš kako, ja često i menjam, mislim, belo meso spremam na razne načine, spremam ga ono air fryeru, pa ga spremam bareno sa pirinče, pa ga spremam, ne znam, uvaljam ga, lupam u kikiriki, razumeš, čisto da promenim nešto, pa stavim ovaj začin, stavim onaj, znaš, ono, igram se, čisto da mi ne bi bilo dosadno. Jasno, da. I to uvek sve sam spremaš i kako sad to onda, ti imaš četiri obrata. Ono što ako nekad sam neka keva pomogne, da, pa ti pripremam da imaš ranije. Tako je. Jer ovaj, kad radim i, kažem ti, kad sam u pripremama, brate, i to, mislim, samo mi još fali da spremam obroke po ceo dan, znaš, ono, izmoriš se dosta i klijent i ovo i ono i, znaš, nije ti baš sada da još obroke da spremaš. Jasno. U čuvenom filmu dokumentarnom Pumping Iron sa Arnoldom Schwarzeneggerom videli smo koliko je važna i ta psihička neka, ne samo psiha za vreme priprema i tako dalje, nego i na samom takmičenju. Sad, zanima me taj dan takmičenja. Pošto je bila jedna scena gde ste pozirali, gledao sam scenu, gde ste se namještali, laktali, koliko toga ima, brate. To je neka kao borba onog za neki... To je kuško Arnold i Luferino. Koliko smo skontali, Arnold je na to njih i ono kidao sve, on ih psihički ubijao. Psihički ih ubijao pre... takmičenja. Da, pred sam. Koliko je to bitno? Koliko toga ima? Koliko toga ima zaista sad u profesionalnom bilinu? Misliš kao to psihički da... Da, i koliko je to važno? Razumeš? Sad ne znam, znaš kako. Znači, takmičenje, taj dan takmičenja, cijele, znaš, ono, koliko jedan na drugu pokušavate da utičete, da jedan drugu malo i zajebete da bi ovaj... Da, pa gledaj ovako, mislim, što se toga tiče, ta psihološka igra, da kažem, u bodybuildingu, možda jedino ono, kad ljudi, kažeš, izbacuju slike, ono, ranije par dana pred binu, ne znam, par nedelja, pa sad vidiš koliko je to spremno, ali opet, to nije isto, znači ti sad kad izađeš jedno, kad stojiš sam na slici, razumeš, ti možeš i da je namontiraš i dodaš i zaoštriš i ovo i ono, edituješ, zajebavaš se, a drugo je kad ti kad staneš pored čoveka na bini gde su, ovaj, kako se zove, reflektori i gde porede, da kažemo, ono, tebe i njega. Razumeš, i tu nema sada, znaš, ono kao po teretani što se slikaš pa i gledaš bolje. Znači kad se stave čoveka pored čoveka, to je, brate, skroz druga priča. A ja se uvek spremim za binu, tako da... A taj moment laktanja, to što smo videli, brate. Ima to često? Dešava se, ali ne toliko često. Mislim, ja znam da tu treba da držim svoje mesto. Znači, on pokuša da me, kako se zove, da me, kako se zakloni sa njegovom rukom. Ja se tu nisam dao. Znači, držim svoje mesto, tu sam, gde sam i nema pomeranja. Da, to je jako dobro. Tako da, ono, kao i ti, jebi ga, boriš se za svoje, držiš i ne daš. Reci mi, nameštanja, te neke igre, favoriti, je li ima toga kod vas? Pa, znaš kako, rekli bi ljudi da ima, ali... Jel Miloš je dosta pričao o tome, dosta je pogotovo na tim atletskim takmičenjima gde je ono bukvalno spremio neki ljudi, dovio ih i već je unapred znao ko će biti prvi, drugi, treći. Jesi doživio to nekad? Pa, iskreno, mislim da nisam. Ti si joj bio prvi, je bilo. Da. Znaš kako, jedino zove apsolutne kategorije, sad je bilo tu priče, kako se zove, Saša Lampaš, on je uzeo apsolutnu kategoriju na Jagodini Openu i na trofeju Čačka. Mislim, on je stvarno dobar takmičar, nemam ništa protiv njega, ali čujem kako ljudi pričaju, ne znam, trebao sam neki kaže trebao i on. Mislim, znaš kako, sudije, brate, kažu ko treba i to je to. Mislim, tu nema priče. Sad ja razumeš da tu nešto pokrećem neku
kako se zove, da dižem neku frku, da pravim, znaš, brate, to mislim nije, ja posmatram sebe kao sportistu. To je okej, okay, ali kažem... Kažem kao šampiona, razumeš, i ne bi mi stavilo tako nešto da se, jeste, da se tako ponoša. Znači, ako su sudije tako rekle, rekle su, sledeće godine će opet izaći bolji, pa šta jeste, bude, bude. Mislim, nek bolje pobedi, nema šta. A reci mi, je li imaš da istakneš možda nekog budućeg takmičara ili takmičarku ili nekog ko je još tu da je vidiš kao, da vidiš nju ili njega kao nekog favorita za, neko za neke velike cilje, za neko osvajanje nekih velikih titula. Koji su mlađi od mene ili ne, generalno koji su, ovako? Ne, koji su sad na takmiče, znači ne mora biti odavde, koji su sad takmičili? Koji su takmičili nekog da si zapazio, da kažeš, ej, ovaj će biti isto dobar takmičar. I u drugoj kategoriji, kažem ti, muško-žensko, nije bitno. Da li ima neko ko se ističe kao što se ti ističeš? Jer ja sam tebe primetio da se ističeš. Da. Pa ima kako zove dečko Damjan, mislim, Radovanović se prezime, on je isto uzeo zlato na evropskom, u juniorskoj kategoriji, njega isto Vladica Jovanović spremao. Vidio sam da. To malo. Mislim, on sprema dosta nas, ovaj, jako, jako dobar trener, ovim putem želim da ga pozdravim i da mu se zahvalim na svemu. Pozdrav za Vladicu, pozdrav za lajko, kouča. Moj dobri. Ovaj, i ovaj, kako se zove, Valentina Strugarević. Ne znam da znaš. Da, ona je uzela sad je uzela, da, mislim, ovaj, sada na svetskom, da, sve. Od šest devojaka otišlo, četiri zlata i dva srebra. Da, isplatio sam. Da, jako, jako, jako dobar rezultat su napravile, tako da mislim da sve one imaju, sve te devojke koje su bile na svetskom i ostvarile takve rezultate da imaju ovaj predispoziciji i da dalje. Pogotovo, kažem, je to Valentina jer je mlada i Milena, kako se zove, ne mogu setim, Milena Mitić, tako, ne mogu setim prezimena tačno. Isto devojka, 16-17 godina, u bikini fitnessu se takmiči. Ovaj, ja mislim da su to, kažemo, eto, mlade nadi. Znači, svi su oni... Mislim, ja sam mlad, ali oni su još mlađi od mene, tako da... Jasno. Da. Dule, koliko sad, ovaj, kako se to verovatno zanima mlade koji ima, možda sad pada na pamet, da počnu profesionalno se bave bodybuildingom, kako se finansiraš? Pošto ti si tome posvećen 24 sata na dan, ne možeš ti sad ideš da radiš neke, u firmu, da, razumeš 8 poslove. Sati posao ili bilo kakve poslove. Kako to funkcioniše da uopšte možeš od toga da živiš? Pa hvala Bogu, evo sad imam sponzore, znači da kažemo, imam saradnju sa Ogistrom Nutrition Shopom, Yamamoto Srbija, oni mi dosta pomažu, hvala im na tome. Onda personalni treninzi i pa uglavnom eto to je to, znači da, neke nagrade od tih pa na eto sad da, bilo je sada sitne, da. Pa dovoljno eto da pokrije da kažemo neki deo, ali da, ne može to da kažemo zadovolji cele pripreme. Da. Koliko se uložilo u toku. Pitao sam te, ove, šta ti najteže pada u profesionalnom bavljenju bodybuildingom? Šta ti je najlepše? Najlepše? Šta ti je? Jedan je trening taj. Aha. Volim da treniram. Mislim, naravno ima dana jebiga kada ti se ne trenira i to, ali odradiš šta ćeš, mislim. Moraš, nema tu, sad neću. Jasno. Ovaj, ali kažem, trening mi je ono, da kažeš, najviše da volim i da jedem. To mi je. Kako se ti, Miša, motivišeš čoveče? No, svaki dan treniraš i umoran i nenaspavan i držiš treninge cijel dan i opet ne propustiš trening svoj. Meni je to kao disanje. Znači, ja ako ne treniram, ja ne dišem. Znači, znam, ali vidiš da i profesionalac ima nekad problema da mu se ne trenira pa da mora... Vidi, meni se 100 puta ne ustaje ujutru, 5 pa ustanem. Razumiješ, ustanem ja isto 100 puta pa kažem, jo, brate, koji će meni ja uživo, to je sam ja lud, brate. Znači, ali, znaš, i dalje mi to ne sprači. Ja znam, ako ne ustanem, da ću totalno sve što sam ja da popišam, pogazim i da ću vremenom ja kao ja, ovo što ja jesam, će nestati. Tako je. A ja ne želim nikad da nestanem. I ja sad što ti rekao, moj najveći strah je da budem prosječan. Uvijek je bio da budem prosječan. Tako da se ja kroz ovo svoju borim. Razumem se. Da budem više od tebe. I to je isto jedno od pitanja što treba te pitam. Koji je tvoj najveći strah? Najveći strah? A ovo, brate, dobro pitanje. Pa ne znam, da budem drugi, jebik. I to je dobro vidi, za sada uspevaš. Da, sada uspevaš, da ti izdržiš se, da ti uspevaš. Ali doći će i moment nekad kad dođeš na neko veće da će se i to desiti. Da. Kako reaguješ na poraz? Mislim, nisi ga puno puta doživio. Da, pa doživio sam da u tim apsolutnim kategorijama i to, kako bih rekao, šampionski. Znači, čestitam svima, čestitam, naravno, pobedniku. Pusti ti to kako ti to s njima, brate, čestitam. Kako to kroz sebe proživiš? Pa, nekako. Jel te otkine? Budem, da kažem, možda malo budem isfrustriran, ovaj, ali znaš kako, kad znam da sam dao sve od sebe, to mi je najbitnije. Znači, ja znam, na primjer, i za Jagodnju, za taj Hilo i za svako takmičenje. Ja sam uvijek dao svoj maksimum i kad znam da sam dao svoj maksimum, onda, da kažem, ne budem toliko iznerviran i to.
znači budem prilično... A reci mi, kako se nosiš sa osudama ljudi, diskriminacijom, s tim da te gledaju kao drugačije, kao frike? Svaki put, svaki sport, svaki fizički izgled nosi svoje hejtere i svoj hejter, yes, razumiješ, yes, svoje osude. Yes, yes. Kako se nosi, koliko ih imaš tih hejtera? To nam je sada, razumiješ, dosta nam je to jaka tema, jer jako puno mladih prolaze kroz to, odustaje od sporta, odustaje od nekih svojih snova. Zato što ih neko pljuje. Zato što ih neko pljuje, zato što ih neko hejtuje. Mm. Kako ti se nosiš tim, jer verovatno, znam, mislim, vidim kad ti gledaš onih Q&A, pa vidim one mentoliraš. Vidiš si, da. Znaš, po tebe što zovu na da, ferku da, sve. Da, mene zovu na ferku svaki dan, rekao, deći, ja čuču. Da, a svi sa lažnim profilom. Da, ba ne, da. Ali da me svaki taj svaki dan prebije, na šta bi ja ličio. Da. Izvinite, ljudi, nemojte Sa hejtom, pravo ti kažem, Mišo, za to me baš brine. Znači, to ako neko ima nešto da kaže, nek mi kaže u lice, te priče preko Instagrama i to je, mislim, to je bitno. Smejurija. Ne, jako je bitno to prevazići. Znaš, šampion, ja mislim da pravi postaješ tek kad ono naučiš da se nosiš sa hejtom, ne sa slavom. Tako je. Kažem, mislim, generalno nemam hejtera, ali ponekad desi se, što si sam spomenuo na Q&A da mi pišu tako, i ovako mi šalju i poruke. Mislim, vređanje čisto. Naravno, sa lažnih profila. Sve ja to odjebem, kako da nisam vidio, boli. Meni je to interesantno, pošto ja ono dosta sam transparentan i ja sve kažem. Znači, nisam tip koji krije, koji se pretvara nešto. Naravno. Uzimaš čim, naravno, da uzimam počestom, to. I onda, znaš, to njih, onda, znaš, oni bi sad mene pljuvali, znaš, oni bi volali da sam ja rekao da drugačije, da ne uzimam da jedem piletinu, rižu. Znaš, krompir sve ono idealno. To, da. I ovsene, brate. Da, bez ovsenih. Bez ovsenih nikad. Ništa. Ali onda ih sjebem kad im kažem da uzimam, znaš, testosteron, to. I onda, to je hemičar. I onda kad ih matiraš tako, onako, uz to nekih, onda jednostavno si sjebeš im totalnu koncepciju. Tako, ali mislim, sigurno si ti primetio koliko sada ljudi imaš po teretani. Svi su na hemiji, a ni ne treniraju. Oni su u bodu. Oni prvo uzmu hemiju, pa počnu da treniraju. Pa, brate, to mi je najjače, zato što prvo što me pitaju i kad me pitaju za trening sve, brate, šta da uzem da počnem da treniram? Rekao, uzmi, udari sebi šamarčinu ispred ogledala. To je, brate, najbolje što možeš, šamarčinu ispred ogledala i onda dođeš u teretanu i počneš da treniraš. To ti je najbolje što možeš da uzmeš pre treninga. Ako ne, ja ću ti je dati. Samo što onda nećeš trenirati, malo ćeš morati da odmoriš, pa ćeš onda da se vratiš na trenirat. Ja mislim da je to najbolje, razumeš nešto. A, da. I ne padne napomet. Ljudi, shvatite, svaki put kažemo, ne dopinguje se magarac, već trkački konj. Znači, moraš prvo da se napraviš, da budeš ozbiljan sportista, ako se dopinguješ. Nemoj, razumeš, da guraš u sebe nešto što tvoj organizam neće moći ni da podnese, samo će se zbuniti i sjebaćeš glavu sebi. Upravo to. Mislim, ja sam napravio tu grešku, ja sam kao klinac, znači kad sam ti rekao, sam počeo treniram sa nepunih, odnosno znači to je bilo, pa da, sa nepunih 15 godina. Sad sam već imao, kad sam prvi put uzeo hemiju, ja to imao sam 15 godina, uzeo sam deku, durabolim, znači to je takva budalaština. Sa koliko godina? Sa 15. Znači samo sam deku uzeo, nisam ni znao ništa, znači ono, poručio, brate, preko interneta neko nešto, kako se zove, iz sreće izvalili me Čalikeva, hteli mi zabrane i da treniram i sve, ali videli su, znači ono, koliko to volim, pa ide, znači ono, pustili me da nastavim dalje. Ali, kažem, to je takva budalaština što sam uradio, znači da veću glupost nisam mogu da uradim. Znači, nepotrebno klinac koji tek u razvoju. Znači, uzimam deku koja se, naravno, kombinuje sa testosteronom. Ja testosteron nisam ni uzimao tada, znači nisam ni znao šta radim. A jesi imao tad neki... Hvala Bogu, ne. Neki nuspojave, misliš? Ne, nisam, hvala Bogu. Da, zašto je mladi, zašto ti testosteron tada te ono najviše kreće da kulja. Tako, i baš zato nema ni potrebe uzimati. A šta misliš o ovim takmičarima što ono naturalno hoće, kao naturalci, razumiješ, za takmičar bodybuilding? Koliko misliš da oni gube vremena? Ja mislim da gube vremena. Znaš kako iskreno, ja mislim da natural bodybuilding nikom nije zanimljiv. Nikom nije zanimljiv i ja mislim da iskreno, mislim da se niko ne ljuti. To je super stvar ako to radiš isključivo zbog sebe, zbog svoje nekog gušta. Ja ću to sad uradim da izađem da bi sebi zadovoljio. Ali nemojte da se zavaravate da će napiti, jer mi živimo u realnom svetu. Ovo je svet te se zna šta nosi, šta nosi sa sobom. Ako ćeš te baviš tim ili uzmi, radi kako treba ili nemoj da radiš. Promeni sport. Mislim, naravno, da ne pomisli ljudi, natural se može jako lepo izgledati, to stoji. Možeš full, možeš jako dobro. Ali sad baš za takmičenje napraviti takmičarsku formu, natural. Ono, 60-ih, 70-ih, donekle, mada i onda je bilo. Da, svi bili ovdje vroni. I počelo da tih 70-ih. Ali sada je bukvalno to sve toliko otišlo daleko. Generalno pitanje je i u bilo kom profesionalnom sportu danas,
Znaš, ti kad pogledaš i košarkaše koji igraju 80 NBA utakmica godišnje, pogledaš američki fudbal, pogledaš atletičare i tako dalje. Mislim da sad već danas je profesionalni sport, a ne samo bodybuilding, na takvom jednom nivou da ti tu bez hemije teško da možeš da ostvariš neke velike uspehe. Ljudi se samo lažu i onda postaju licemerni. Znači, ili reci, brate, neću to, ali onda neću da gledam ni fudbal, ni biciklizam, ni američki fudbal, ni ništa, jer ja lično čisto sumnjam, pored svih njihovih kontrola, da su ti svi momci koji se tim profesionalnim sportovima bave najviše nivo uopšte natural, zar ne? A? Pa, teško mislim da ne. Možda, kažem, ima izuzetaka, mada... Ne, ima genetskih frekova. Da, upravo to, upravo to. Koji su sve, ali ono što je bitno da kažemo sada i vi, ako se ne baviš profesionalno nečim i ako ne nameravaš da napraviš karijeru, živiš od toga, ne treba ti to. Ako si usmeren na nešto, nađi sve, ali konsultuj se s nekim koji je stručan za to, nemoj sam da uzimaš ništa. Upravo. Znači, to je najveće sranje, tu se najviše sranje i dešavaju. Znači, ako ćeš da uzmeš, kao što ja uzimam, ja dok sam se takmičio nikad nisam pipnuo, ja sam posle 35. uzeo zato što mi to posavetovao prijatelj zbog nekih mog životnog stila i nešto što radim da bi mogu da proguram dan, da bi bio normalan. I ja jesam sada zdraviji nego što sam bio pre. To imam napismeno, razumeš, zato što je kontrolišem i radim kako to radim. Ali uzeti samo da bi uzeo, da bi bio lepši na plaži, to je apsolutna glupost. Da. Nešto, nema, to, mislim, znaš kako to jednom kad uzmeš hemiju, brate, to je... Nema kraja, to je kada si uzeo heroin. Znači, da. Nema. Znači, ti više nećeš nikad trenirati, da kažeš, ono, na suvo. Ma vidi, možeš ima ljudi koji se, znaš, ali onda se promenu, promene se ne, totalno... Ne treniraju, kao kad se skinu s hemije, kao da radit će, znaš, onako, trenirat će dalje, mada, znaš, kao, ajde, neće toliko na kraju ispadne, da uopšte ne treniraju, vrate se na trening, odmah zovu, e, hoćemo hemiju. Jeste. Mislim, ima, vidi, ja znam, imam par prijatelja koji su se skinuli, koji su bili vrhunski takmičari, sve, ali koji sad jednostavno se ne opterećuju, nisam čim, znači nije im to bitno, bitno mi da treniraju, nije mi bitno kako izgledaju, koliko su jaki, spremni, brzi, nije im bitno više, razum? I onda tako u tom slučaju možeš, ako nisi opterećen, ako si vratio onda, sve. Da. Jebemo mater. šta više reći? Šta više reći o tome? Šta više reći nego? Uzimajte svi hemiju. Šampion Evrope, Dušan Belić, bio je naš gost u ovom Gym Talku. Želimo mu da sledeće godine, kao što je zacrtao, osvoji svetsko prvenstvo i da postane mister Olimpija. Jedne godine. U budućnosti vidjet ćemo. 26 godina je mlad, ima vremena. I da se ne uobrazi onda kad to postane da dođe ovde kod nas, svoj mali gym, razumeš, da me maltretira ovde, razumeš? Gym srednje veličine. E, a recim, kako si svi do trening sam? Odlično, brate. Znači, kažem, radili smo ove gigantske setove, to je inače, ja ne radim, znači imam ono svoj trening, uglavnom, ja radim ono jedna do dve serije zagrevanja i onda radim jednu do dve radne serije, znači sa otkazom ili nekom intenzifikacijnom tehnikom, ali ovo mi tamo prijalo, kao promjena, da. A šta više meni kao dedi ovako sportisti, znači mogu da se nosim sa vašim brojem. Sad kad se napunio 40, ali da mi se ne šikta, sad kao drugari smo na počasti, pa kao da zađe se me poslali. Posle ću ti kažem sad isti stvar. Ne, sad, brate, hoću javno da mi kažeš, ej, sisa si, ne možeš, brate, možeš, dobar si, nisi, brate. Ne, odlično, kažem, mislim, ne za tvoje godine, nego ovako, bez obzira, stvarno izgurao si vrhunski. Hvala ti puno na treningu, mnogo mi je dao što smo se upoznali ovako. Ljudi, ako niste gledali trening Miše i Dušana, objavili smo ga pre nekoliko dana na istom ovom kanalu, tako da bacite pogledi na to, bio je Gym Talk. Hvala Kregatin, hvala Yamamoto, hvala Dule, idemo dalje. Hvala svima.